Veliki pozdrav gledateljima Moje arene, dobrodošli u još jednu epizodu u kojoj je ovoga puta sa nama jedna od naših najpopularnijih pop pevačica, ali i žena kojoj mnogi mogu da pozavide na vrhunskoj liniji. Ona na tome i tekako radi, zato idemo kod nje u trening centar gde će nam ispričati kako je postala zaljubljenik u sport, kako je završila DIF i na kraju krajeva kako je nesuđena sportiskinja završila u muzičkim vodama. Sa nama danas Marina Tadić. Marina, prije svega veliko nam je zadovoljstvo što si gost Moje arene i što si nas pozvala ovdje u trening centar. Ovo je tvoja oaza i ovdje te svakodnevno možemo vidjeti, zar ne? Jeste, dobar dan, dobrodošli. Pa dobro, ne baš svakodnevno, ali bar tri puta nedeljno. I nekako sam tip koji kad nađe neko mjesto onako da mi prija, stvarno se trudim da tu ostanem godinama. Tako da ja imam svog trenera Mrdu već, boga mi, nekih pa skoro 12 godina smo zajedno sa jednim malim prekidom kad je on bio u inostranstvu, ali smo sad opet zajedno i onda nekako mi stvarno prija. To je, ja kažem da trener nije samo za taj fizički izgled, nego i psihički, veruje. Tako da moj trener dosta trpi onako mene i sad ta moja neka stanja, ali moramo se odati priznanje jer ipak izdržao najduže od svih, skoro 12 godina, to je onako veliki uspjeh. Imaš liniju na kojoj bi ti mnogi pozavidili, izgledaš fenomenalno, ali znači vežbama ideš do tog savršenstva. Pa hvala ti na tom komplimentu, ali znaš kad kažu lako je tebi, kao ti super izgledaš, kao to, znači to uopšte nije tako. Mislim, to je stvarno jedan veliki trud, pogotovo posle 30. godine to negde onako duplirano, znači duplo morate da se trudite. Naravno da je pored treninga jako važna ishrana, znači mislim da je ishrana i važnija čak od samog treninga u smislu tih vežbi snage. Možete da i šetate ili da ne znam, da trčite, šta god vama prija, ali ishrana je ta koja negde taj posao koji vi želite, jel, da izgledate tako, dovodi do savršenstva. I 100 puta kažem da trbušnjake ne dobijate u teretani nego u kuhinji, to je 100%, tako da u svakom smislu i u pravom smislu te reči jeste jedan veliki trud, jer to nije nikome palo s neba. Ima u stvari tako tih nekih ljudi koje ja znam kome je palo sa neba, da, i stalno se nerviram i kažem jel moguće da moja kuma pojede celu tortu, ima trbušnjake, ali prosto takav je organizam. Tako da mi koji smo dobili da moramo da se mučimo, valjda se u životu onako nekako kroz to tako jačamo svoju psihu i svoje telo na kraju kraja. E sad, ono što mi je zaparalo uši, završila si DIF, o čemu ćemo pričati, a sam ti možeš i sama da smišljaš svoje vežbe, ali vidim da voliš društvo, znači imaš svog trenera. Pa da, znaš šta, malo je dosadno kad si sam. Ja sam već toliko godina treniram sama i dok smo na fakultetu moraš prosto da ideš na vežbe i sve to. Negde nekako ti je lakše u društvu, stvarno je lakše. Pa čak i ti individualni sportisti, oni imaju svoje trenere, znači niko nikad ne trenira baš sam. I nekad ti nije do treninga, nekad sad ti, ne znam, putuješ par dana pa si iscrpljena, moraš da se vratiš i onda je najbolje da si nekako u rukama stručnjaka koji će te oporaviti. Znaš, nije to samo da istreniraš, nego bi trebalo oporaviti svoje telo. Tako da ljudi koji su ovdje u trening centru su zaista pre svega difovci i ljudi koji zaista znaju svoj posao. Ja sam se onako prepustila, Mrda je moj trener, kažem ti, već 12 godina i nekako sa njim sam prošla sve neke faze i on je jedini koji stvarno može mene da trpi. Jer ja jedan dan mi je jedna leva butina veća, drugi dan mi je noga tanka, četvrti dan mi je stomak dobar, mislim prosto kao i svaka žena kad prolazi sve te neke faze. Tako da je uvek lakše sa nekim podeliti svoju bol i muku. Tako da, eto, ja se i uvek sam negde bila sa trenerima, sa muškarcima. Imala sam jednu Maju koja je stvarno fantastična i s kojom sam imala fantastične rezultate, ali žene nekako,
Više sam tip koji sarađuje s muškarcima, jer inače sam onako negde žena koja i voli jače treninge. Nisam ono Cindy Crawford, dižem jednu nogu i kao, znaš, ono, danas sam odradila gluteus i to. Nego sam žena koja voli ozbiljan trening i onda nekako ti muškarci, i oni se valjda tako daju u tom treningu i onda ovaj, kao, bolje se razumete. Odradili dobar trening, ludilo. Ali svakako je bolje u društvu. Pitaću te šta najviše voliš da radiš, šta ti najteže pada, ali kao što si rekla, jako je teško crpeti energiju, jako je teško nekada doći do motivacije. Kako ti sebe nateraš da ustaneš iz kreveta i odeš u teretanu? Ja pre svega ustajem jako rano. Ja ustajem oko 5.15, 5.20 i ja sam ovde već oko 6:30 i nekako... Ja sam još na fakultetu naučila, mislim, mi smo tamo kao vojnici, nema tu sad, možeš, ne možeš, ti ustaješ u 7, u 8 već imaš plivanje ili borilačke veštine. Ti se toliko odmah razbudiš da tu nema ni vremena da se sad ti pitaš da li ti hoćeš ili nećeš. I onda je to meni negde ostala ta navika još od fakulteta, a i prosto kad stanem ispred ogledala i nisam zadovoljna svojim izgledom, ja onda mrdu naravno maltretiram i kažem, mrda, sutra moramo da pojačamo noge. Sutra. I onda ja samo i sebi tako te neke stvari ubacim u glavu da ja to moram, iako on meni kaže, stani ženo Bože, ja moram da te slikam, da ti vidiš, da ti ne... Ja uvek sebi izgledam loše. Izgledaš fenomenalno. Ali uvek to može bolje. Znaš, on meni kaže, Marina, stvarno je okej. Ja kažem, da li može bolje, jer ja znam da može bolje, znaš. I onda samo i sebi zadam tako neke zadatke i ciljeve i onda prosto idem ka tome. Nema sad ja, da li ja mogu da ustanem ili... Naravno da ima dana... I ono što je jako važno isto je, na primjer, slušati svoje telo. Da ti čuješ kad ti telo kaže da ne možeš jutro da treniraš i da nije trenutak. Ja imam, na primjer, trenutaka kad sam po 5-6 dana na putu i radim sve vreme i dođem i odmah idem na trening. I ja vidim da moje telo ne može da izdrži. I onda mi on kaže, ajde, čekaj, idi na masažu, odmori, preskoči. A ja odmah, jao, pašće mi tonus. Kaže on meni, ne, može Marina, pa telo pamti. Znači, stvarno bi trebalo slušati svoje telo i ne preterivati. Ja umem i da preteram. Ja idem preko svojih granica i onda to dovede do nekih kontraindikacija. Tako da ne bi trebalo baš sad tako po svaku cenu i kad si umoran i iscrpljen, da dođeš da se još više iscrpiš. Onda si uradio kontra stvar za sebe. Dobro, tebi trening treba i zbog posla i zbog kondicije, a dosta znači i za oslobađanje od stresa. Oh, pa kako ne, mislim, to je, treba ti uvek džak. Za udaranje, to sam da boks, da to izbaciš nekako iz sebe ili da trčiš. Ja sam sad ubacila trčanje jer nekako tu si sam sa sobom i tu moraš da pobediš sam. Tu nema laganja. Znači, vidiš onaj krug i znaš da moraš da ga istrčiš. Ne možeš sam sebe da lažeš, daš kao istrčeću, a kao nećeš. Znaš, sam si sa sobom i pred tobom je taj krug koji ti moraš negde da zatvoriš i onda mislim da je ta neka borba koja je meni sad potrebna da možda neke druge stvari životne tako pobedim. Zato sam i ubacila to trčanje i da jednostavno, znaš, kad si na treningu, pa te trener malo stimuliše, pa malo i odradiš, pa preskočiš, znaš. A ovde kad si sam ne možeš, nema laganja, znaš, tako da... Šta najviše voliš i što ti najteže pada? I šta bi preporučila devojkama da najviše rade? Naravno, obično svi rade gluteus i stomak. Pa jeste, da, ali opet kažem, noge su naj... Mislim, noge, ruke, leđe. Ja radim stvarno celo telo, ali najteže, pa šta znam, meni je najteže taj gluteus. To me užasno meniraju te vežbe, zato što ja radim sa tegovima i to mi je onako teško, ali prosto nema mišića bez tega, to je svakako. Godinama sam odbijala da to priznam, ali evo, mrda priznajem, šta ću. Ali pa ne, znaš šta, ja volim da radim stomak, jer negde je stomak moja... životna obsesija, jer sam ceo život imala problem sa tim stomakom, nekako nikako da dobijem željene pločice, mada moj stomak je stvarno jak, ali negde onako čim preteram sa hranom i nekim glupostima, odmah se to na stomaku vidi. Tako da najviše naravno volim da radim te vežbe za stomak, a najmanje volim da radim za gluteus. Najviše radim noge, jer su noge negde onako...
Pa najvažniji pokretač u telu i prosto i kad radim, stojim po 4 sata na štiklama i to je onako jako stresno i za leđa, za kičmu, to prvo strada. Tako da mora da se jačaju kolena, mora da se jačaju ta donja leđa da bi se to izdržali. Tako da, eto, stomak i noge. E sad, tebi to i ne pada toliko teško, s obzirom da se sportom baviš od kad si prohodala gotovo. Pa da te vratimo malo u Valjevo i tvoje odrastanje. Ja sam mislila da je karate bio prvi, ali si mi rekla da je folklor. Pa iznenadila si me sa tom informacijom da si videla negde, ko zna kad sam ja to rekla, mislim i ja sam zaboravila, baš sam bila mala, ali jeste, folklor je bio prvi zato što je moja majka uvek želela da ja igram i da obiđem svet, tako igrajući, razumeš? I obišla si svet pevajući. Pa jesam, da, ali nije folklor bio moja ljubav, nekako... Nisam se ja tu pronalazila, ali su borilačke veštine bile i kad sam ja rekla da želim karate i ne, ja sam rekla da hoću boks ili karate, ona je rekla, gospode bože, znači ona je videla mene kao jednu devojčicu koja će sada igra folklor ili ne znam, balet, nažalost nisam bila ta. Ja sam nekako poželjela borilačke veštine, ona je rekla ne dolazi u obzir. A sad što, dakle borilačke veštine? Nije bio Karate Kid ili nešto? Pa ne znam, ja sam od uvek bila, kažem ti tako, više sam se družila s muškarcima. Možda je to i do okoline, u mom okruženju, tamo u Valjevu, u našoj ulici. Sve su bili muškarci. Bile su samo Gorica i Jelena, moje komšinice, devojčice i ja. Sve su ostalo bili muškarci. I mi smo stalno igrali i fudbal, košarku, nešto na ulici dole ili na livadi, fudbal i to. I ja sam nekako gledajući njih uvek želala te muške sportove. Znači nisam imala sad ispred sebe neke žene, devojčice koje se igraju s barbikama, koje ne znam, igraju balet. Nisam prosto. Možda je i to negde odredilo taj neki moj put, ali nekako to uvijek bilo u meni. Ja sam uvijek više voljela da budem taj fajter nego ona njanjava devojčica koja će sad kao tu da se prenemaže i da seče kosu. Ja sam sekla kosu barbikama i lutkama. Da, pa mislim, znaš, nekako se to odmah vidi po detetu. I onda je ona rekla, dobro, ajde karate. I ja sam, Boga mi, stigla do nekog tamo onog brown, na primjer, pojasa, ali kako se to sad već ne mogu, imala sam 6-7 godina, 8, ne znam. Išla sam do nekog, ja mislim, trećeg razreda. Moja drugarica isto iz odeljenja, Jelena Joksimović, sećam se, ona je bila prvakinja, ona je imala crni pojas. I to je meni bilo strava, znaš, kao, značiš da mlatiš dečake, znaš, uvek ti je to kao ono, ali posle shvatiš da njih ni ne treba tući jer su ipak slabiji. Slabiji pol. I nekako, opet ta neka želja za tim mojim, za tim borilačkim veštinama nastavila se posle i na fakultetu, jer ja sam, na fakultetu imaš judo, imaš rvanje, i karate, i prosto to moraš da položiš i onda sam to negde učila, ali sam išla i na tajlandski boks. Negde je to meni onako, tu sam baš ja, ne znam, to je valjda u meni. Sad ću vidjeti i Vera. Vera isto nije baš neka za balet i za Na mamu. Pa izgleda da mislim i tata je sportista, tako da mislim, samo da ne povuče na tetku, na moju sestru, ona nema veze sa sportom, ali negde vidim da je i ona ta neka devojčica koja nije njanjava, nego je devojčica koja je sportiskinja, pa sad idemo i na boks i na te nekako, što bi rekli, muške sportove. Mada je sad to vidim dosta izjednačeno, da to više, nažalost, nema veze sa sportom, nego su to sve ti steroidi i te gluposti koje uzimaju da bi, jel te, bili približno isti. Sada kada pričamo o borilačkim veštinama, ja sam dosta sagovornika pitala koliko to zapravo utiče na tebe kroz život, jer ti naučiš i da primiš poraz i naučiš šta znači gubitak i naučiš se disciplini, sigurno znači i u poslu, a i ovako. Pa kako, znaš, uvijek su govorili boks je plemenita veština. To je plemenit sport, prosto. Ja kažem, jeste, dok sam bila manja, pa sad ne znaš, kao jeste plemenit, to dobiješ batine, istukute ko konja.
Ali ne, zaista jeste to, u stvari nisu to samo borilačke veštine, to je svaki sport gde bi ti trebalo da se boriš na neki način. Sad kad kažem boriš, u smislu da eto, nije ti do treninga, ali ti dođeš, pa sad pogotovo ovi vrhunski sportisti koji negde mi je život podređen toj nekoj večitoj borbi. Tako da sigurna sam da uopšte deca koja od malih nogu su u sportu, da oni uče tu neku borbu kroz život i da se sutra sa tim nekim stresnim situacijama, sa teškim situacijama suočavaju mnogo lakše i da negde shvataju da ti padneš, ali se posle dižeš. Znači, to su neke stvari koje negde odvajaju tebe od drugih ljudi koji to nisu shvatili i nisu učili. Znaš, tako da svaki poraz i svaki taj, kad dođeš na trening pa ne možeš da uradiš 10 trbušnjaka, pa uradiš 10 pa kažeš wow, sutra pa si pa 20. Znači, to tebe sve negde jača u tom nekom psihološkom smislu da sutra kad padneš u nekoj situaciji, jel, to kažeš, pa dobro, okej, pala, samo treseš i kažeš, idem dalje. To možda sad deluje ljudima onako, jeste, vidi ova sad šta priča, razumeš, ti dođeš u situaciju, ne znam, neku bezizlaznu i ljudi nikad, znaš, ono kad vidiš, nema izlaza. Ali uvek ima i zato su te situacije i zato su te stvari životne koje naučiš kroz sport da se boriš tu da te sutra pripreme za te neke životne udarce koji, mislim, možda nemaju svi ljudi, ali većina ljudi ima neke udarce. Bilo da su to u ranom detinjstvu, bilo da su to u nekoj adolescentskom dobu, bilo da su to u nekim starijim, da. Tako da, život je jedna velika borba i sport je tu samo da te negde onako oblikuje i da te ojača, da to negde onako primiš sportski i da kažeš ok, idemo dalje, nije to ništa strašno. Košarka ti je najduža ljubav, ali tu negde među vremenu je bila i odbojka, je li tako? Jeste, bila je i odbojka. Ja sam trenirala jedno vreme odbojku, ali nije odbojka bila nešto što je mene onako držalo. Košarka me je držala. Jer sam bila onako, brza sam bila, iako sad nisam nešto pretjerano brza, ali tad sam valjda tu energiju imala toliku. I bila sam, samo se setim Đurica, profesor Đurica, ne mogu da se setim kako se zvao, ali Đurica je bilo prezime. On me bio postavio za kapitena školske ekipe i mi su čak usvojili tamo neki turnir, nemam pojma. I meni je to bilo, znaš, ja sam bila neki vođa, da, bila sam neki vođa i to se meni tako svidelo. Možda mi se ne bi ni svidelo, možda i da je neki drugi sport bio da sam se ja tu pokazala, ali košarka je možda bila nešto što sam negde, gde sam kao najviše sebe tu pronašla, pa kao organizator igre, pa znaš, onako, imala sam jedan nadimak. To su me zvali u šestoj školi, to je šesta naša u Valjevu. Zvali su me Žiška. Jeste. I dugo sam nosila taj nadimak i nekako nerviralo me to strašno. Ali posle sam shvatila da je to negde bilo super jer su ljudi obratili pažnju na tu moju energiju, da sam puna energije i da nekako uvek si mogao negde tu sa mnom, znaš, i da igraš basket, i da igraš fudbal, i da... Bila sam uvek otvorena za sport. Nisam bila od onih kao ćemo napolje, a ne mogu, nego sam bila uvek spremna. Prva. Znači, od škole do kuće, ako imamo neki domaći, ja to iščitam, naučim, na primjer, neku pesmicu ili to, i dođem kući i kažem idem na koš, pošto smo, naravno, ja mislim da je svaka ulica u tim manjim gradovima imala koš i da su sva deca bila napolju. I ja onda dođem kući i kažem majci, ja sam imala neki domaći, ali ja sam to naučila, ja idem na koš, kažem me, sedi ovamo, šta si ti naučila? Ja njoj lepo sve ispričam, ona kaže, Bože, Gospode, znaš što je ta želja koju ja sad ne vidim, na primjer, u ovoj deci, da ti od škole do kuće naučiš taj svoj domaći, da ideš, koja je to želja da ti ideš da se igraš sa svojim tu komšijama i drugarima i da ono ceo dan ne uđeš u kuću, razumeš, to ti je bilo sve. Tako da smo mi, ja sam s muškarcima igrala tu košarku, bila sam jedina devojčica koja je tu igrala basket i onda je naravno negde
bilo normalno da mi prosto ta košarka uđe onako i da postane moja ljubav. Da, ali posle već kad sam došla na fakultet, nekako plivanje me, to jest dok sam se još spremala za DIF, pošto si za prijemni morao, koliko se sećam sad, da isplivaš neku deonicu na neko vreme, ne mogu sad da se setim tačno, izvinjavam se, to je bilo pre 20 godina, ali je moralo si da isplivaš, da zaroniš, da izvadiš neki teg i onda prosto spremajući se jel, za sve to, ja sam svakodnevno na bazenu Petnica u Valjevu plivala i ujutru i uveče. I negde je tu meni onako, znaš ono, prevagnula. Ta voda, da, ceo život sam nekako i volela i more i vodu. I kad sam, pošto sam ja poslednja generacija koja je mogla da usmeri jedan sport, to više, ja mislim da to više nema, ja sam usmerila plivanje i moj diplomski je bio... A bila si profesor plivanja? Da, profesor plivanja i fizičke kulture, ali posle ta košarka negde onako... ostala kao jedna ljubav i sad volim naravno da je gledam i imali smo jednog strašnog profesora na toj košarci, toliko nas je maltretirao i obarao. Pogotovo je voleo košarkaše da obara, imao je taj neki valjda... Nisu mu se sviđali. Pa ne, ali valjda su to neki kompleksi ili šta već, ne znam, stalno je nešto maltretirao košarkaše. Tako da, ja se sećam, mi smo tu košarku polagali pred komisijom, mi smo tražili komisiju, zato što ona sve tako obara, bespotrebno. I onda smo, naravno, svi polagali pred komisijom. Tako da, je to ostala jedna lepa ljubav, ali je plivanje negde posle... Uzelo primat. Pa, uzelo primata i nekako godinama provedići po 3-4 meseca na moru, radeći. Jednostavno, to ti je svakodnevna vežba i nekako sve više i više to negde voliš. Nema sporta bez muzike, ni muzike bez sporta. To je vrlo usko povezan. Ja sam bila dete koje je volelo sve sportove, koje je sve sportove moralo da proba. Bila je jedna moja cimerka Sneža iz Kotora, koja je isto igrala dobro futbal. I nas dve sa muškarcima. To je porodična tradicija. Mene je otac naučio da navijam za Zvezdu. Robert Prosinečki, pa Darko Pančev, pa Jugović, pa Debra, pa to Belodedić.